No, a mecze na zmienia uważnym organizm, który ma jeszcze bez tego pożyju końcu. I oni są naszą budżetność, tylko że i energia, i odczuwanie životne sredine i energijske efikasnosti je naša budućnost i zato hvala djeci, hvala učenicima na tehničkoj školi koji su danas sa nama. Drago mi je da se ovaj seminar organizuje upravo u tehničkoj školi jer je tehnička škola se pokazala kao veoma dobar primjer dobre prakse kada govorimo o energetskoj efikasnosti, pa znamo da je tehnička škola zajedno sa opštinom Moldavne tako već sa školom iz opštine Moldavna, upravo jedan od koaplikanata na projektu IPA fondova prekogranične saradnje za energetsku efikasnost, instaliran je solarni kolektor ovde na krovu tehničke škole. Tako da mislim da smo na pravom mjestu. Želim da vas pozdravim sve, da vas pozovem da i dalje što više znanja, energije, svega ovo što imamo, uložimo u energetsku efikasnost. Pogotovo imajući u vidu da je Pirot, opština Pirot, da se nalazi na jako dobrom mjestu kada govorimo o ovome, jer kao kolega Bojan Ivković koji vodi šef službe za energetsku efikasnost i kako se već zove u opštini, je zadužen upravo za ovaj sistem u samoj opštini. Mi smo već, kao što znate, u našem opštinom planu predvideli izgradnju 58 mini hidroelektrana na teritoriji opštine Pirot. 11 njih je dobilo, zajedno sa ministarstvom energetike, dobilo pozivu da radi i da krene sa radom u narednih 6 meseci na izgradnju tih mini hidroelektrana. 6 privatnih kompanija, tako, 6 kompanija da li su privatne ili sredno u koncu vlastištvu je takođe dobro se vlastno da radi na tome, ali to nije dobro. Imamo stavu posljednji dan, smo imamo kada koji se posljedno jednog potencijalnog investitora koji je zainteresovan za izgradnju mini hidroelektrana na ovde na našoj teritoriji. Pirot je bogat takođe suncem, pa postoje neka varijanta da se čak i solarna elektrana sagrada na teritoriji Pirot. Bogati smo vetrom, pa postoje ideja da li ovde ili na teritoriji opštine Dimitrovgrad da se grade vetrogeneratori. Tako da, sve ono što je bitno za održanje energetske efikasnosti postoji na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Zbog toga je jako dobro da mladi ljudi čuju o svem ovome, kao što je rekao kolega, da prenesu to svojim roditeljima i ja zaista svima vam se zahvaljujem i želim vam puno sreće na današnjem seminaru.